Ovo je prestrašno, zemljotresi samo. Sloboda, Čačak, samo trese, pirotehnika, po ko zna koji put. Nadam se da nema treće smene. Au Bože, prošli put su bili zemljotresi od 4 po Richteru. Sada je, ne znam, 2 sata. Ljudi sklanjaju automobile. Nadam se da niko neće da pogine. Bože, molim te. Bože, molim te da vatrogasci zvala se vatrogasci, niko se ne javlja. Oni svi spavaju. A ne smiju da im priđu zbog toga što je tamo Zato što je tamo pirotehnika i sve je gore, sve će gore da bude. Ovdje je cela fabrika koju su izgradili posle bombardovanja, koja je bila sravljena sa zemljom, ja ne čujem svoj glas više. Tamo u toj kotlini, bukvalno vazdušnom linijom od moje zgrade je fabrika Sloboda, jedna od najvećih fabrika u bivšoj Jugoslaviji. Čačak. Ovdje su nam padali geleri za vreme bombardovanja, ginuli su ljudi, izgradili su je ponovo. Pogledajte, naša država šta je dozvolila, po ko zna koji put. Stojim na terasi, nadam se da neće biti jače. Na broju vatrogasne službe niko se ne javlja. Čačak, sramota. Ne čuju se ni vatrogasna kola, ništa. Ja ne znam, moj telefon je jako loš, da li se ovo čuje? Ovo je kao daleko bilo u ratu. Kad su bombardovali nije bilo ovako. Znači, posle nekoliko minuta ponovo ne zoomiram zato što od dimi kamera i jednostavno na telefonu deluje daleko, jako blizu. Žao mi je svega sagrađenog, ova zemlja je onako jadna, ovaj grad je jadan. Ništa, nastavljam. Znači, niko ne dolazi. Majka je uključila vesti, naravno dok se ne zatrese Beograd, ovo nikad neće biti na vestima do sutrašnjeg dana. Vatrogasna kola ni dalje ne dolaze, niko se ne javlja. Ja imam svoju savjest, ja zovem vatrogasce, za druge me uopšte ne zanima. Šta je sa kućama? Pored fabrike, sa naseljima. Gospode Bože, samo pomozi nam. Svi su krenuli da spavaju. Evo, pogledaj, to je vatromet. Ko ne zna, to je pirotehnika. Znate šta je pirotehnika? O Bože. Šta je pirotehnika? Znači, to je kao 1000 puta jači vatromet, prskalice za Novu godinu. Osjećamo i manje zemljotrese. Zato što smo blizu, tu je benzinska pumpa, ne pored Slobode, ali je tu pored nas. Neće pumpi ništa biti, osim što će se tresti. Ja ne znam, ja se nadam, pošto moj telefon ima problema sa zvukom, da vi čujete to pucanje i to, to je milion bombi u isto vreme. A nemate pojma koliko ovo dugo traje. Ovo je strašno.
i ovo neće prestati jer tu su zalihe. Izvozimo ne znam gdje izvozimo. U inostranstvu svukuda. Bog zna koliko tu toga ima. To može da traje dan i noć. Evo i kamera se bukvalno ne vidi se koliko to šljašti, koliko je. I dalje traje, kao što sam rekla, tu su zalihe, vatrogasaca i dalje nema. Znači prošlo je, Bog zna koliko, puno vremena. Ljudi samo sklanjaju kola. Niko ništa. Zvala sam ponovo vatrogasce zauzete, znači da im neko javlja. Tamo sam zvala, zvonilo je, svi spavaju, očigledno. To je sramota, znači, to je bilo sve pre 2 sata, oko pola 2.